Na član 31 amandman je podneo Dušan Pavlović. Dušan Pavlović. Zahvaljujem. Ja sam podneo amandman na član 31 u kojim dodajem još jedno ovlašćenje školske uprave po kome ono vodi evidenciju o izrečenim kaznama suspenzija učenika i o stručno-pedagoškom, psihološkom radu učenika za vreme trajanja udaljavanja sa nastave. Ovo je inače deo Aleksinog zakona koji je nekoliko godina kružio po ovoj skupštini i dobio puno obećanja od predstavnika Srpske napredne stranke, pogotovo od predsednice parlamenta iz prošlog saziva, koji, nažalost, nije našao svoje mesto u ovom zakonu. Dakle, ja sam predložio nekoliko članova koje se odnose na inkorporaciju Aleksinog zakona u ovaj zakon, koji su svi odbijeni. Poslušajte, molim vas, obrazloženje vlade zbog čega je, recimo, ovaj amandman o suspenziji učenika nasilnika odbijen. Kaže ovako: amandman se ne prihvata jer nije u skladu sa koncepcijom predloga zakona u pogledu nadležnosti školske uprave. Dakle, otprilike kažemo, mi odbijamo ovaj amandman zato što mi odbijamo ovaj amandman. Dakle, kakva je onda koncepcija školske uprave? Ne želite da prihvatate ni jedan amandman koji je podnet u vezi suzbijanja ili prevencije vršnjačkog nasilja. I onda kažete, to nije naša koncepcija. Dakle, vaša koncepcija je, vršnjačko nasilje je onda u redu, sve dok se ne desi neka jako, jako komplikovana i zaoštrena situacija da dete pogine. Onda ćete da reagujete, jel? Mislim da je ovo pogrešno, molim vas da razmotrite ponovo sve amandmane koje su vezani za inkorporaciju Aleksinog zakona u ovaj zakon.